Dobrodošli u pretres. Vaš domaćin je Stefan Usiljanin. Dobroveče. Koračala je asfaltom i trnjem, bulevarima, autoputevima, ali i sokacima, kaljavim, uličnim, neosvetljenim stazama koje su je dovele do ove tačke na kojoj je danas. Svoje detinjstvo opisuje jednom rečju – sama. Piše od kad se rodila. Piše o tuđim sudbinama, izgubljenim dušama i hrabro nosi breme mračnih tajni junaka njenih knjiga. Od siromaštva do bogate duše, od kućne pomoćnice do najpoznatije spisateljice. Preko puta mene, žena britkog i oštrog jezika. Simonida Milojković. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našla. Hvala. Kako vam se sviđa najava? Fantastično. Ja pa vidi se ta umetnička poetska nota. Hvala. Simonida, kako ste? Hvala Bogu, odlično. Lepo izgledate. Pa i vi. Hvala, hvala. Došli ste s osmehom na licu. Da, da. Često mi kažu neke moje kolege fotoreporteri, kada nešto objavljuju, treba da objave neku moju sliku u novinama, povodom nekog tužnog događaja koji se desio nekome, ja sam tu kao nešto sagovornik na temu, i onda kaže urednik fotografije, nađi mi sliku gde se Simonida ne smeje, a urednik fotografije kaže, takva slika ne postoji. Je li to iskren osmeh? Je li uvijek iskren osmeh? Pa nema razloga da ne bude. Naravno, ima i teški trenutaka, ima i teški dan. Nismo svi uvek nasmejani, ali prosto uglavnom jesam. Uglavnom jesam. Volim život i zadovoljna sam životom. A jeste se smijali nekad lažno? Pa ne. Ne. Ja nisam glumica. Ne moram. Mislite da se glumci smeju lažno? Pa naravno, ukoliko komad to zahteva i uloga. Da. Znači, baziramo se na pozorište i na TV, je li tako? Na pozorište, jesu. A privatno ne? Pa zašto? Znate šta, čovjek koji se pretvara da je nešto drugo od onoga što jeste, to je čovjek koji nema dostojanstvo. Laž i ponos ne idu zajedno. Jel se smijete iskreno? Smijete se? Ma, i preterujem. Nekad i u nekim situacijama kad baš i ne treba. Znate, ono ko u školi što smo imali, pa se zasmete, pa trpite, trpite, pa na kraju prsnete. Znaš, tako, i u nekim situacijama neprikladnim gde čovjek i ne treba da se nasmeje, setim se uvek nečega pa se nasmejem. A recite mi, je li iskreno plačete? Nešto u posljednje vreme retko plačem. Čini mi se da postoji neki kapacitet, neki rezervoar za suze svaki čovjek ima, pa čini mi se da se moj dosta istrošio. Dobro. Simonida, ja očekujem od vas večeras da ćete budete iskreni kao i uvek. I ja ću večeras zaista gledaocima da približim ko je u stvari Simonida Milojković. Publika vas zna i poznaje. Mislim da vas poznaju dovoljno. Ja ću večeras probati da ogolim vašu dušu. Samo napred. Hvala. 26. februar 1972. godine rodila se Simonida Milojković. Je li tako? Jedno malo dete koga su merili na pijačni kantar. Rođeni ste u 8. mesecu, je li tako? Ono kao kad kao ne valja i kad je veoma opasno i kad je rizično jer se pluća nisu kao razvila. U 7. može, u 9. može, u 8. kao nije dobro, ali eto... Ispalo je sve u redu. Bila sam nešto, samo je 50 grama da sam imala manje, bila bi u inkubatoru. I nisam otišla u inkubator, došla sam kući, doneli su me kući. Moja baka, tatina, mama, Nana Milanka je imala mačku, imala je žena kantar. I stavila je mene na kantar, bebu, sklonila, stavila mačku, mačka je bila duplo teža. Od vas? Da, ali dobro, to je. Posle sam nekako tu mačku, dostigla sam njenu težinu, pa je evo sad i prestigla. Nana Milanka se prekrstila i rekla, daj Bože da ovo dete preživi. Jeste, da. Kažu da sam bila toliko sitna da je to bilo nestvarno nešto, nisu smeli da me drže uopšte. Baš mala. Baš mala. Kako je mama prošla na porođaj sa vama? Pa bilo sve u redu, da. Bilo se u redu. Kada vas je rodila, vaša majka je posle toga izgubila mleko. Jeste, tad je bila variola vera. I ona je primila vakcinu protiv variole vere i izgubila je mleko.
Tako da su me prehranjivali su me nekako kako su znali i umeli, verovatno. I tad bilo tog nekog veštačkog mleka. Da. Nekako od samog početka ništa nije ukazivalo da će ta beba da se izvuče. Tako mi sad pričaju. Ali, Boga mi, vi se izvuko ste. Eto, da. Eto. Da. Pogledao me Bog, verovatno. I imao je neki plan sa mnom. Mm-hmm. Imate rođenog brata Vladana. Jeste, on je 6 godina mlađi. Kako ste se slagali sa njim kao brat i sestra, kao mali? Pa kao mali smo se strašno tukli. Da, sećam se, jednom mu je palo na pamet da on mene kao nešto leči. Pa je našao neki špric u kući pa mi je zabao u donji deo leđa i to malčica od kičme. Tako da to... Pa vi ste se baš igrali. On je teo da bude doktor, ali je postao automehaničar nakon tog incidenta. A kasnije smo postali najbolji drugovi i to zahvaljujući tome što su roditelji bili fantastični. Jer kad se pobijemo, roditelji uopšte ne pitaju ko je kriv, nego jedno i drugo dobijemo malo po turu. I onda smo shvatili da moramo da se udružimo protiv roditelja. Tako da smo postali najbolji prijatelji, jedno drugo podržavali i dan danas je tako. Čuvamo tajne jedni drugih i hvala roditeljima što smo udružili se protiv njih i tako postali najveći saborci. Da. Mileta i Danica, roditelji, su bili strogi? Da. Jesu. Izuzetno. Jeste se plašili vaših roditelja? Jesu. Jel pamtite neki šal vašeg oca majke? Majka ko majka, onako svaki put je malo nešto lupi u prolazu. I to i ne pamtiš. To ne pamtiš. Ja čak imam, i dan danas majka nekad voli tako da me grdi. A i onda sećam se jednom, ja došla kod nje na kafu, ona sve fino sa mnom. Ja kažem, jeli majka, li si nešto ljuta na mene? Kaže, što? Preko nisi me grdila ceo dan. A tatine batine se pamte. Tata je bio veliki protivnik pušenja i tad se verovalo da ljudi koji puše će da strašno bole i da umru. Sad vidimo da su puna groblja i pušača i nepušača i shvatamo da umereno pušenje ne preporučujem i borim se, mislim, protiv bolesti zavisnosti. Pušenje jeste bolest zavisnosti. Ne preporučujem, ali, hvala Bogu, na moje zdravlje još uvek nema nikakvog uticaja. Ali tata se naravno sekirao i to sam pod onako u nekim već malo ozbiljnim godinama dobila dva šamara zbog cigareta. Prvi put sa 16, a drugi sa 18. I tata je mislio da će na taj način da me spreče da pušim, međutim, taj porok je toliko jak da nije. Nikada mu to nisam zamerila, to je roditeljska ljubav. Simonida, Vladan, Mileta, Danica, jedna lepa, skromna, fina porodica, ali Boga mi porodica negde koja je živjela u siromaštvu. Negde niste baš imali izobilje svega i svačega. Čak ste negde izjavili da ste nosili od vaše sestre garderobu i imali ste krevet pored frižidera. Da. Kakav je bio to period života kada zaista niste imali? Da. Pa, mi smo živjeli, ja sam rođena na Banjici, moji su svi sa Banjice, to je jedan deo Beograda. I živjeli smo u nekoj vrsti zajednice u istom dvorištu gde su imali kuću baka i deka, dede Živorada, baba Milanka, nana Milanka. Pa onda kada se tata oženio, onda se kao odvojio iz zajednice, pa smo nešto sazidio je samo kujnicu i sobicu, a išli smo kod babe i dede da se kupamo jer su oni imali kupatilo. Nekada je bilo jako skupo napraviti kupatilo, dobro, posle vremena smo napravili. Ali niste imali kupatilo u tom vašem delu? Nismo imali kupatilo, nego smo svako večer nas je mama vodila i po snegu i po ledu, mama je čistunica. I po snegu, i po ledu, i po kiši, i po mrazu nas je nosila da nas okupa kod dede i vraćala nas onako uvijene u ćebence. U istom tom dvorištu su živjeli i stric Mikica, i strina Gaga sa svojom decom. Tako da je zapravo to što mi nismo kao nešto posebno imali, što sam jela poparu i kačamak svaki dan i što sam čekala nedelju da mama skuva supicu i da ispeče pile. I dan danas mi je pečena pile. Ono pečeno pile mi je nešto vrhunsko. Još onako kada je vruće pa štipate onako pa prstićima.
Tako da, ali bila je sloga, bila je ljubav. Tata je puno radio i štedeo je da bi sagradio pravu kuću. A ste bili svjesni da nemate? Da nemate da kupite ono što želite tog trenutka, da nemate da izađete sa prijateljima, ne znam, u dvorište pa dok prijatelji, vaši drugari kupuju. Je li vam bilo u glavi da nemate ili je to vama bilo normalno i to je tako kako jeste? Pa zapravo, pre nego što sam krenula u školu, ja nisam ni imala kontakt sa decom. Jer je u mojoj ulici nastalo gradilište, sve kuće osim moje su srušene. Živim kod tržnog centra na Banjici. I bila sam potpuno sama. Tata, mama, stric, strina, deda, svi su išli da rade, a mene čuvala baka, ali ne može baka sad sedi pored mene. Normalno, žena ima toliko obaveza oko kući i da skuva ručak i sve živo. Tako da sam ja nešto glumila, da, bavila sam se malo vašim poslom. Da, nešto sam kao piskarala i onda sam na nekom panju recitovala, pa sam se maskirala, pa sam oblačila mamine i bakine haljine, stavljala dadine šešire. A gdje je bila publika? E, publika su bile dve mačke. I ja se poklonim mačka. I stvarno su me gledale. Jesu. Pa da, valjda sam im držala pažnju. Tako da imala sam te dve mačke i tako sam po ceo dan glumila. I zapravo to je lepo da mlad čovjek, pogotovo u tim godinama kada se ličnost formira, a to je do 7. godine života, kažu psiholozi, da se svi mi formiramo, a onda posle samo se nešto malo modifikuje. Tako da, eto, formirala se ta neka kreativnost i formiralo se i to da sam bila upućena na sebe i da sam morala da zabavim sebe, što se ispostavilo kao fenomenalno. Jer ja ne znam šta je dosada. Nikada nisam osjetila dosadu. Dva osjećanja nikada nisam osjetila. To su mržnja i dosada. I nešto uvijek mi kratak dan. To ste lepo rekli. Tako. A prvi susret sa školom je bio odjednom deca. Super, meni je to bilo genijalno. Da, i onda sam Koliko je to godina? 79. Da. 79. Da, znam sam bila drugi razred 80. kad je ubro Tito. Da, to je bitan kao moment. Simonida, Snežana Pavlović. Snežana Pavlović, učiteljica. A kako vi to znate? Pa dobro, ja se ozbiljno bavim svojim poslom. Pa vi ste odličan novinar. Hvala. Hvala na tome. Snežana Pavlović prepoznala talenat u vama. Videla, aha, ova mala sa Banjice obećava. Da, za jedan sastav mi je dala 3 petice. I to je bilo tako podsticajno. Posle sam išla na razna takmičenja. Pa imam jednu jugoslovensku nagradu, ona velika Jugoslavija, SFRJ. Kada je umro drug Tito, sva deca su pisala neki sastav o Titu. Pa je taj koji sam ja napisala bio proglašen za najbolju celoj bivšoj Jugoslaviji i odštampan u dnevnom listu. I taj moment je bio presudan kada sam videla, kada dete vidi svoje ime i prezime ispod teksta u novinama, tad sam rešila da budem pisac i novinar. Tada ste rešili ili tada ste želeli da budete? Pa mislim da sam rešila. Rešila. Jer sam i srednju školu upisala 12. gimnaziju, tada je bio neki novinarski smer. Tako da taj neki moj, eto, zahvaljujući toj nagradi i tom tekstu. Naučili ste da vozite avion, naučili ste da vozite helikopter, ali bicikl nikad niste naučili. I čamac. Imam plovidbenu dozvolu za plovila do 14 metara. I čamac. Jedino šinska vozila. Zato još. Ali dobro, ima vremena. Ima vremena. Ima za to. A život je pred nama. Tata nije hteo da kupi tu biciklu, to jest nije mogao. Iz godine u godinu, Simonida, da budeš sa svim peticama. Kad budeš sa svim peticama i odlično kupit će, dođe to Simonida, donese knjižicu, sve petice. Vladanje je primereno, odličan, 5, ali bicikle nema. Da, kaže, jao, sine, evo sljedeće godine. I nije da nije teo, nije imao mogućnosti. Daj neki poni bicikl, sećam se. E, onda krećem ja u srednju školu i već sam volala da nosim, volala sam da se doterujem od najranije mladosti, i štiklice, i haljinice. I tata kaže, e, sine, da ti kupim poni bicikl. Rekao, tata. Sad mene zanimaju štiklice i haljinice, nemoj sad da mi kupuješ poni. Ja sam sad to prerasla, već počela da izlazim na akademiju, tamo vamo, tada je akademija bila popularna.
Tako da nikako taj bicikl više se nije uklapao u moj stil života. A jeste pokušali nekada da vozite bicikl? Nemam tu sliku u glavi. Možda sam nešto nečiji malo probala, ali ne umem da vozim. Ali želite? Ne. To je moja osobenost. To što ne umem da vozim bicikl, a recimo imam 10 sati naleta helikopterom, Robinson. Tako da skakala sam i padobranom i plovila, imala sam i svoj čamac. A bicikl ne. Znaš šta? Ako bi ja slučajno naučila sad da vozim bicikl, možda bi se uobrazila. Možda bi pomislila sam nešto posebno. Ovako bolje da imam tu manu, da ste nešto drugačija, da me to malo onako spusti na zemlju. Mm-hmm. Kajde, čuti, ne pravi se važan, ni bicikla ne znaš da voziš. Prvi posao, negdje među prvim u stvari, kafić, radili ste kao konobarica na Banovom brdu. Da, da. Mm. Zapravo prvi, onako neki poluprivatni je bio tada su bile neke parfimerije privatne. Dobro. Gde su ovi privatnici tako pravili karmine, lakove i to sve, sveća se na bulevaru revolucije tadašnjem. I ja odem kod tog privatnika i kažem da li mogu da uzmem robu i da prodajem po školi. I onda on mi da uzorke, ja idem po školi, nudim, ono lepo, sve fino, naručuju mi drugarice, naručuju i drugari za devojku, za mamu. I ja napravim lepo spisak, odem u parfimeriju, uzmem na veliko, prodajem po školi, tako da već od 16. sam zarađivala. A od 17. je to krenulo veoma, veoma ozbiljno u kafiću na Banovom brdu. Tako da je to baš bilo odličan novac. Radili smo na procenat, a bakšiši su bili neverovatni. Tad sam baš dobro zarađivala i otišla sam da se lepo obučem. Šta ste prvo sebi kupili od bakšiša? Sve. Sve? Sve mi je falilo. Sve ili ništa kao, jel? I suknjice, i haljinice, i bluzice, i 500 kec. Pa, mm-hmm. Eto, možda 500 kec iz Starke. To nije bilo kod nas da se kupi, ali su odlazili neki ljudi u Italiju, pa sam ja dala pare da mi donesu 500 kec iz Starke. To su bile slatke pare. Kako ne. Jer jeste? Kako? Pa najslađi je taj novac do kog se dođe radom, trudom. A čekajte, ste nosili ajncer? Kako ne? Da, i koliko ste mogli da ponesete? Pa to vremenom se razvijaju mišići i jača telo, tako da mogla sam da ponesem. Dobro, Simonida, upisujete političke nauke. Jeste. Jel' tako? Jeste. Mm-hmm. Želeli ste to, upisali ste to. Jeste uzeli novinarstvo. Novinarstvo. Da ne pomisle ljudi da sam htjela budem političar, daleko bilo. Da, novinarstvo. Novinarstvo. Da. Simonida, na političkim naukama. Jeste. Jeste uzeli dokumenta sa fakulteta? Ne, i niste dalje još? Sam tamo. Zašto? Pa, pred kraj fakulteta imala sam visok prosek, htjela sam čak da upišem i postdiplomske studije i da ostanem na fakultetu kao asistent, pa posle može i profesor. I tako. Ali ocena bila 9 nešto, je li tako? Ne, bilo je skoro 9. Skoro 9. A iznad 8,5 ste imali pravo da upišete postdiplomske studije o trošku države na budžetu. Tako da, to sam želela. Dobro mi išlo. Jako sam brzo pamtila. Spremala sam ispite za 5-6-7 dana, nekad i za 2-3. To je baš bilo neko neverovatno dobro pamćenje. Pa dobro, kad neko želi to da upiše, kad neko želi to konkretno da radi. Da. Je li tako? Pa i jest. Onda je mnogo i lakše. Jest. Ali, Boga mi, tu se pojavio jedan profesor koji je vama zagorčao negde vaše studije i zbog njega, Boga mi, koliko bih ja zaključio, niste ni uzeli dan danas vaša dokumenta. Da. Tad je li to trauma, Simonida? Pa, ne. Nije? Nije mi ostala trauma. A kako biste vi nazvali to? Tada mi je bilo strašno. Taj osjećaj bespomoćnosti. Odgovaralo se u kabinetu i nas nekoliko studenta je stajalo ispred i jedno po jedno je ulazilo u kabinet. Ja sam bila poslednja. Nešto M, pa kao poslednja, po prezimenu je tako išlo. I kad sam ušla, izvukla sam baš loše pitanje. I vidim da neću da prođem, nešto se koprcam, pričam i padnem. Nema veze, Bože moj. I sledeći ispitni rok u junu. Ja ustajem i kažem, profesore, vidimo se u junu. I on ustaje za mnom
i zagrli me i na silu me poljubi. I ja mu toliko jak šmar lupim da je on popustio stisak. Kako je popustio stisak, ja sam otvorila, brzo sam izletela i lupala sam na kabinete svih profesora koji su bili tog dana na fakultetu. I pokojni Ratko Božević, i Čeda Čupić, ne mogu setim koji je još bio tu. Da li je bio i dekan Štambuk, nisam sigurna. Kucala sam i na njegova vrata. Mislim da nije bio tu, jer on je dekan, on bi morao odmah da odreaguje. Sigurno nije bio tu. Davno je bilo, pa i ja sad kroz maglu, ali znam da su Čeda Čupić i Ratko Božić bili tu. I onda sam ispričala šta mi je uradio. E sad, verovatno je on imao neku disciplinsku proceduru. Ipak nije, koliko god da si na vlasti, koliko god da si moćan, ipak se napao, nisam bila dete, imala sam preko 20 godina, još mi je ostalo 3 ispita do kraja fakulteta, možda i 24. Ali opet, to ne smeš da radiš, ne smeš da silu nikoga da poljubiš, a pogotovo ne da koristiš poziciju moći i da poljubiš svoju studentkinju koja je tu došla, devojčica, da polaže ispit. E, kada je bio junski rok, uzem ja knjigu, naučim od A do Š. Sve. Bukvalno ne može da ti nađe, da ne znaš ni ono sitnim slojima dole pisano. Fusnotu. I ja onako, sad ću da položim, došla. U amfiteatru se polagalo, sela ja ovako, izvukla pitanje. A pitanja, bombona, laka, lepa. I ja sva srećna, uzela, pišem koncept. Kad me ovako on pogleda i sad kaže, tiho, ali veoma odlučno. Nikada nećeš završiti fakultet. Ja sam samo pomislila ko zna kakve sankcije on imao od dekana, čim je toliko besan na mene. Treba budem valjda besna ja na njega. I ja sam počela da drhtim, da se tresem, sve počelo se okreće oko mene, srce hoće da iskoči. Samo sam ustala i tako nabila ovako nokte sebi u šaku. U šaku da me boli to da ne bi krenule suze. Jer nisam htjela da vidi da sam slaba. Mm-hmm. I tad sam izašla i nikada više nisam ušla u tu zgradu. I tamo su mi dalje dokumenta. Je li to bio prvi i jedini put kada ste vi prosto osjetili nemoć, kada ste osjetili slabost? Je li se dešavalo još koji put tako nešto? Pa ne. Bilo je opasne situacije u životu. Bilo je svega. To su bile 90. Vi ste 10 puta preživjeli? Po toku desetka. Možda 8, možda 12. Nisam brojala. A kad je bio? Je li bio još neki trenutak kada je stvarno Simonida bila bez pomoći? Je li vas napao još nekad neko u životu? Pa, ja se sa mnom ne bi kačila. Dobro. Ajde, prošlo je mnogo vremena. Ovo nikad nikom nisam pričala. Moji roditelji će da padnu u nesvest kad budu gledali emisiju. Hvala vam na iskrenosti i na ekskluzivi. Radila sam u kafiću i neki je silovao moju koleginicu. I sutradan je rekao, ili ćeš biti moja devojka? Da, a silovao je tako što je prislonio pištolj na slepočnicu. I devojka nije mogla čak da nije prijavi policiji, ni da ode na sud, jer nije imala ni jednu telesnu povredu. Nijedan dokaz da je silovana. Jer kada neko vama prisloni pištolj u slepočnicu, vi se prosto predate. Vi se ne branite. I taj čovjek je imao oči monstruma. I onda je posle nekoliko dana meni rekao, ti si sljedeća. Ili kaže da mi budeš devojka. Sud, mislim, lud čovjek. Ili da mi budeš, kaže, devojka. Ili nećeš više raditi. Ja kažem, nećeš, majci. Splav Lukas je bio tad jako popularan. Aca Lukas je tu pevao i svirao. I mi smo voljeli, Aca Lukas i ja smo i dok je još bio roker, dok je bio u Viktoriji, tako postali drugari.
I onda smo išli da slušamo Acu Lukasa na Lukasu, bilo popularno, i on ima tako jedan lep repertoar i rock i folk na neki njegov način, bilo je to fino vreme. Ali malo posle, a ja se bacim pod sto odmah, znaš, onako izverzirana. Pa svašta je tu bilo posle... A čekajte, vratite mi se na ovo što vam je pretio da će vas... A da. Jeste ga vidjeli nekad? Da, on je posle došao i kaže, je li, kaže, ti si došao na posao? Aha. Kaže, mnogo si hrabra. Ja kažem, da. On kaže, pa si ti rekao da ne dolaziš? Ja kažem, a ko si ti vidio, ja vas slušam? On u mojim očima nije vidio strah. On je u mojim očima vidio sigurnost. I zato se povukao. A ti agresivci i ti manijaci, oni se zapravo hrane strahom žrtve. A ja imam od mene i mislim sad će to da me spasi. Ali ajde, osjećala sam neku... Snagu. Neku snagu, da. Ali boga mi da niste pokazali tu snagu i to, on bi vas... Ne znam. To jeste on njih hteo da vas... Pa ne znam, rekao je, ako ne budeš moja devojka, šta je mislio po tim, ne znam stvarno. E, posle je on brzo nakon toga i ubio. I se slažete sa tim mladost, ludost? Pa da. Da, ta neka hrabrost i zapravo ti jaki živci, znate, onako vremenom kako prolazi život, malo ta izolacija sa živaca počinje da se guli i da spada. Pa onda ljudi tako malo postaju nervozniji pa varniče. A u mladosti jaki živci uopšte se ništa ne doživljava tako tragično. Simonida, imali ste upalu pluća, operisali ste rame. Dve godine ste, boga mi, ili godinu i po dana, niste mogli baš da funkcionišete kako treba. I pljuvačnu žlezdu. Da, bio neki kamen u pljuvačnoj žlezdi. Težak period. Pa dve godine sam bila non-stop po bolnicama i bolesno u kući, da. I to je bila 2016. i 2017. I to je jedan veoma značajan period u mom životu. Tad sam... Malo sam bila, da vam kažem, nisam to pokazivala ljudima, ali onako sama sa sobom sam bila onako malo i previše ponosna na sebe, na svoje uspehe, na knjige koje sam pisala koji su bili bestselleri. Pa tako sam malo, da kažemo, i poletala. I onda je tako Bog fino te prizemljio, stavio te u krevet, da vidiš da si, sad ću se gledam nekog mrava, a mrav nosi mrvu na leđima veću od sebe nekoliko puta. A ja kažem, vidiš, a ja to ne mogu. Zato što ruku ne mogu da pomeram. Trebalo mi 8 meseci svakodnevne fizikalne terapije u Sokobinskoj da bi mogla da uradim ovo. Tako da su to bile dve najvažnije godine u mom životu. Pošto su bile dve najvažnije godine u vašem životu, od tada vi ne slavite rođendan. Od tada slavim slavu. Rođena sam na Svetog Simeona Mirotočivog. Ko vam je dao ime? To je, mislim, neka prijateljica, tatina i mamina, dala mi ime Simonida, a je rođena na Svetog Simeona Mirotočivog. Pritom, niko tada nije vodio računa o tome, niti sam zato dobila ime. I onda stvarno sam sklona da pomislim da je to Božija promisao. Ali te dve godine ne bi dala ni za što na svetu, jer sam stekla smirenje. Stekla sam smirenje i... Naučili kako da ne poletite drugi put. Da. Mnogo. Jer mlad čovek, tako kad naiđe na neki uspeh i malo poleti. Malo poleti, a to nije dobro. Jasno. To nije dobro. Tako da, znate kako ljudi kažu, bolest Božja poseta. Tako te malo poseti Bog da malo porazgovaraš sa sobom, da vidiš, čekaj, ko sam, gde sam pošla. Da li je to ispravan put? I tako da ne bi te dve godine dala ni za što na svetu, jer ne bi danas bila ovakva, ko zna šta bi bilo i kako bi bilo sa tim mojim neobuzdanim temperamentom. Dobro je da me Bog malo prizemljio. Ajde, mali čoveče, leškari sa tu i razmišljaj o smislu života. Tad sam ozbiljno prišla crkvi i od tada postim svaku sredu, petak, svaki post. Pričešćujem se, ispovedam se, idem na liturgiju. Tako da tu sam našla, u crkvi sam našla i mir. I mir
i radost i utehu i smisao života. Ispovedali ste se? Redovno, da, da. Nekada čak imam duhovnika, otac Nikolaj, u manastiru Tomić već 16-17 godina. Tako da nekad, ako sam danas nešto loše uradila, recimo, ogovarala nekoga, neću da čekam ni da prespavam, pa sutra da se ispovedim. Otkud znam da ću dočekati sutra? I onda lepo napišem ocu Nikolaju SMS poruku. Dragi oče, molim vas da primite moju ispovest. Ogovarala sam. Ili sam pomislila loše o nekome. I pomisli treba ispovedati. Jasno. A recite mi, kada se ispovedate, je li sve kažete onako iskreno? Pa kako ne? Pa nisam došla da lažem Boga. Dobro, pitam. Da, i nije lako. Pogotovo ta prva velika ispovest. Jeste se, mislim, ne znam sad kako će ovo zvučati, ali jeste se nekad dvoumili dok ste se ispovedali da kažete da li sad ovo da kažem? Ne. Ne. Zato što prosto verujem da hrišćanka sam, pravoslavka sam i nema neoprostivog greha. Ima samo neispoveđenog greha. Tako da kad se ispovedite, taj greh nestaje, briše se i vi budete ko leptirić, a tako se i osjećate. Bilo je da plačem, bilo je da me sramota, hoću da crknem. To se daju sad svi gledaoci koji žive crkveno i koji se redovno ispovedaju. Pa to je da crkne čovek, pogotovo ta prva ispovest kada čovek uđe u crkvu i to kada pričaš od kulina bana, strašne stvari. Mislim, svi smo grešni, ali to je mnogo teško ispričati. Ali posle toga? Posle toga se čovjek ponovo roti. E, onda posle paziš da ne pogrešiš, bar ne te velike neke grehove. Pa ste ponavljali grehove? Pa dosta. Ima tih nekih koje stalno ponavljam. Hoćete mi kažete koji je to? Ne. Zašto? Ne, zato što niste moj duhovnik. Dobar odgovor, dobar odgovor. Da, i onda baš nekad kažem ocu Nikolaju, pa ja opet sramota me, često ispovedam jedan te isti greh. A on kaže... Vi konstantno ponavljate... Pa šta se kaže, čudite Simonida, kaže, pa kad budete prestali da grešite, nemate onda više nikakva posla ovdje na zemlji, idete gore u raj. Rekao, pa dobro, onda malo idu da pogrešim. Nije strašno. Još imam, rekao, posla ovdje nekad nezavršena. Možemo dalje. Naravno. Hvala. 1992. godine odlazi u Nemačku, gde je bila sve ono što danas nije. Zapretila je sebi. Simonida, sljedeći dolazak u Frankfurt, dolaziš kao gospođa, a ne kao sluškinja. Da. 1992. ovdje plate katastrofa. 2, 3, 4, 5 maraka. A u Nemačku sam otišla u Frankfurt da budem kućna pomoćnica kod nekih izuzetno bogatih Nemaca. Kod Helme i Bena. O, i to znate. Divim vam se. Hvala. Boga mi, mogu mnogo naučim od vas. Hvala vam. Tako da sam kod njih radila, oni su hotelijeri, rentijeri, bogataši, bogataši. I kod njih sam naučila i da kuvam, i da vodim domaćinstvo, i jezik. Šta ste radili? Sve. Šta je to sve? Čistila, prala, ribala, kuvala. Kuvanje mi je bilo posebno interesantno, nisam pre toga znala da skuvam ni krompir. Pa onda... Otišli ste sa neznanjem u stvari. Apsolutnim neznanjem i velikim samopouzdanjem. Dobro. Obično, neznanje prati samopouzdanje. Uvijek bilo. Čovjek što više zna sve nesigurniji u sebe i preispituje se. Ali u tim godinama misliš da si popio svu pamet ovog sveta. I sada tad nije kojica ni Google, ni postoji ni internet. Nego je Frau Helma mi da rečnik, ne, da mi recepte, knjigu recepata na nemačkom i zaokruži. Ovo ćemo za doručak, ovo ćemo za ručak, ovo ćemo za večeru, sutra. A ja cele noći prevodim srpsko-nemački, nemačko-srpski rečnik, prevodim taj recept, pa taj papirić stavim ovako na špored i onda to tako kuvam. Ponudili su vam da budete i agent za nekretnine. Vi okrenuli leđe i zahvalili se. Da. Jeste pogrešili tu? Ma kak? Tamam, pa šta bi sad tamo u Frankfurtu izdavala stanove? Pa kao po. Pa zar nije lepše ovo sad? Pa čekaj, pa jestala i sad. Pa ne bi ni sedala s vama i pričala. Večeras ne bi sedeli preko puta. Pa eto, možda se nikad ne bi ni sreli. Jes. Ovako baš se lepo družimo. Simonida, da li ste tada rešili da se vratite ponovo u Frankfurt
kao gospođa. A da. I tada ste to sebi rekli. Drugi put kada ste odlazili u Frankfurt, tu negde kreće i nešto drugo u vašem životu, je li tako? Da. Ja sećam se kad sam... Izvinite što vas prekidam. A jeste zaista drugi put došli kao gospođa? Pa da. Jeste? Jesam. Aha. Šeširče, rukavice, kaputić? Dobro, ne. Mislim, ne mora gospođa da ima šešir i rukavicu. Kad sam napuštala Frankfurt, tad kao mala kućna pomoćnica, pepeljugica, sećam se da tako obraz mi je bio naslonjen u staklo, gledala sam ulice Frankfurta i rekla sam, sljedeći put kad se budem vratila, neću biti čistačica, bit ću gospođa. To, tako su neke mladalačke, mlad čovjek ima velike ciljeve, mlad čovjek ima ideje. I to je lepo i to je prirodno za mladost. Ali vi... Ali eto, Bog me pogledao. Gledajte, šlagvort odličan, ali vi u vašoj glavi imate ideju koja nije svakidašnja. Želite da uđete u javnu kuću. Da. Sljedeći put dolazim u Frankfurt. A, da, da, sad smo mi preskočili. Da, da, sljedeći put dolazim u Frankfurt kad sam napisala Grabljivicu 1. Grabljivica 1. Dobro, čekajte. Čekajte, vi ulazite u javne kuće da se raspitate za temu i za sve te žene prvi put kad ste bili u Frankfurtu. Da, da. Prvi put nakon kućne pomoćnice. Još nisam bila gospođa, bila sam novinar istraživač koji istražuje po javnim kućama, vodio me sin. Milan, jeste. Jer je kad sam rekla jednom prijatelju da idem sada ja u Frankfurt, da vidim dalje šta se dešava sa mojom junakinjom Grabljivicom, koja je počela da radi u Frankfurtu u legalnim javnim kućama, moj drug je rekao, ti nisi normalna. A šta su vam rekli roditelji? Ma jadni ljudi. Pa čekajte, šta su vam rekli roditelji kad vi kažete idem u Frankfurt da istražujem oprostiti i oprostiti? Želim da ih upoznam i da uđem u javnu kuću. Šta kaže? Pa, šta kaže Mileta na to? Mileta uvijek ima poverenja u mene i nije hteo da mi seče krila. A majka? Pa majka je bila malo brižnija, ali je ćutala. Da. Jer ja sam već objavila Grabljivicu, prvi deo gde sam išla po ilegalnim javnim kućama u Srbiji. To je tek bilo opasno, jer to drže... sad, ni tamo to nije neki fin svet. A jesu znali vaši roditelji da se vi družite sa krivicima, da vi znate žene lakog morala, da se vi bavite temom prostitucije? Su oni sve to znali? Znali su čime se bavim, da me to zanima i da to želim da istražim, jer sam primetila, tad su se pojavile sponzoruše. Tad su čestite Srpkinje počele da prodaju svoje telo za novac. Do tada to nije bilo. Ili je bio pojedinačni tako slučajeva. Do tad su Moldavke uglavnom to. Moldavke, Rumunke, Ukrajinke, 90-ih su dolazile u Srbiju. Sad, da li su jadne bile žrtve trgovine ljudima ili su dobrovoljno, nažalost, bila sam mlada, pa nisam poznavala, nisam znala da postoji trgovina ljudima. Mislila sam da je prostitucija uvek dobrovoljna. Ali onda je došao strašan trend da su to počeli da rade Srpkinje, da ovo što se danas naziva starleta, mislim, to je politički korektan naziv za prostitutku, to je počelo tako da se polako razvija 90-ih. Uvek kad je rat i kad je sirotinja, kod jednog broja ljudi dođe do pada morala i do prodaje obraza. Prodaš obraz da bi kupio hleb. Strašno. Simonida, družili ste se sa prostitucijama? Kako ne, pa kako bi mogla da pišem da se nisam družila. I volela sam ih, i razumela sam ih, i bile su mučenice. To su sve negde različite neke sudbine, kao što sam u sami najavi rekao, jel da? Nisu one radile to iz hira, kao ove danas. Da bi kupila Louis Vuitton tašnu i da bi otišla u Dubaj i da bi otišla na Maldive i da bi kupila automobil od, ne znam, 50.000 evra. Radile su da bi prehranjala sebe i članove svoje porodice, jer su uglavnom sve te devojke koje sam tada sretala u Frankfurtu bile ili izmešoviti brakova, rat je bio, pa otac poginuo na jednoj strani, brat poginuo na drugoj strani. Muka ih je naterala i sećam sam neka Dženana je radila to samo da bi majci slala pare da ima za ljeba i bensedine. Ipak je ogromna razlika da li
to radiš da šalješ majici za ljeba i bensedine ili radiš takvu jednu užasnu stvar da bi kupio parče ukrojene kože koji ti je neki kreator prodao za 10.000 evra. Sad verovatno gledaoci Kraj malih ekrana komentarišu da bi, boga mi, mogla je i da radi u marketu, mogla je da radi na pijaci, nije morala da se bavi. Ne, bila su 90. Da je radila u marketu i imala bi 3 marke platu. Lako je osuđivati. Znate, lako je suditi o tome. Jeste plakali sa tim prostorom? Stariš i moje kaljeve cipele, jel ne znaš kojim sam putem prošla i došla ovdje. To je otprilike to. Jasno. Ja bi ovako, ja bi ovako. Čekaj, čoveče, to je odlika nenaročito inteligentnih ljudi kada unapred pretpostavlja kako bi odreagovao u nekoj situaciji. Ne znaš dok ti se ne desi. Ne znaš. Tačno. Plakala sam s njima, grlila ih, ljubila ih, volela ih. Bila na ispraćaju za kremaciju u Džedaninom. Čekajte, koliko je teško? Koliko je vama teško da sve to slušate? Da sve to prenesete na papir? I da ne prenosite na papir, da budete jedan dan sa svim tim ženama koje su prinuđene da rade taj posao? Mm-hmm. Koliko morate imati empatije? Koliko morate imati snage, a boga mi i izdržljivosti u svemu tom? Kada sam novinar, istraživač na terenu, onda imam neku vrstu otklona. To vas potpuno razumem. Neki ovako pleksiglas oko sebe. Mm-hmm. I to me štiti. Žao mi je, ali ne boli me želudac. A kada zatvorite ta vrata i izađete ispred? A kada je neko moj, evo sad recimo 2 godine, tačno 2 godine se bavim od januara 2022. Jel tako? Jel? Dobro. Da. Bavim se rehabilitacijom žrtvi sekti. I dok sam istraživala za roman U zagrljaju princa Tame, koji sam ti poklonila. Hvala veliko, sad ćemo pričati i o njemu. Dok sam istraživala. Nisam se mislim, sekte su užasne, pogotovo jedna satanistička sekta gde mladi i tatu i mamu i sebe i sve. Dok sam istraživala, imala sam pleksiglas. Ali kada je neko moj, kada je to ćerka moje drugarice, kada je to sin mog kuma, kada je to sin mog druga, onda umireš. Jer to je neko tvoj i tad nemaš otklon i tad nemaš pleksiglas ili nisi istraživač. A da li je takvih žena bilo u prošlosti kada kažete neko moj? Da li je bilo žena u bivšoj Jugoslaviji ili danas? Je li bilo žena koje znate? Hvala Bogu, ne. Ne? Ne, to su bile nepoznate žene. Hvala Bogu, niko iz mog okruženja, od mojih prijatelja... Ne mislim konkretno na prijatelja, ne možeš ono porodica. Shvatite pogrešno, ali nekog da znate tamo nekog Žiku, pa taj neka Žikina kuma, pa od kumina ćerka, pa tako. Toga nije bilo, ili tako? Ne, zato sam imala taj otklon. Jasno. Bude ti žao. Isplačem se ja sa njima, ali odem kući i spavam. Ovdje potpuno jasno. Ovdje ću vas prekinem. Idemo dalje. Idemo dalje. Može. U mesecu kada se slavi nova godina, ali 2007. godine, odjeknula je rečenica. Violeta, ne plaši se. Promijenila sam ti ime. Tada su svi čuli za ženu preko puta mene. Da. Neverovatna popularnost romana. Grabljivice. Da, sjećam se, imali smo neko malo džepno izdanje, jer nismo imali materijala više. Ta moja junakinja, to je bilo pre nego što sam otišla u Frankfurt, ta moja junakinja je bila uhapšena za vreme akcije jer je bila u ljubavnoj vezi sa jednim od članova koji je učestvovao u... I Violeta Grabljivica je bila u CZ-u. Ali ja nisam to znala uopšte. Ona je samo prestala meni da se javlja. Iz kog sela je ona u Srbiji? To vam posla. Niti se zove Violeta, niti tamo posla. Nikada nikoga... A zašto Violeta, Simonida? Ona je birala ime. Njoj je toko super nešto. Pustila sam nju. Tako da kad je ona otišla u CZ, ja sam morala sa tim materijalom koji sam do sada imala da napišem knjigu. Zato je tako malo džepno izdanje, ali je posle bilo zgodno za kiosk i ispostavilo se super. Pa je posle drugi deo bio se tako malo džepno izdanje da bismo 2012. objedinili u Grabljivicu koja izgleda danas ovako kako izgleda sa sva 3 dela. Simonida, ja mali, svi oko mene čitaju tu knjigu,
A ja mislim grabljivica neka ptica. I kao, šta je ovo? Zašto grabljivica? Je li stvarno bila grabljivica? Jest, jest. Dobro, ali mogu sad da vas pitam, jeste pisali, je li ta grabljivica javna ličnost danas? Ne, ne, to je potpuno anonimna devojka. Potpuno anonimna. Ma potpuno. A zašto su spekulacije da je grabljivica javna ličnost? Pa uvijek ima spekulacije. Pa znate vi šta sve ljudi pričaju? A što vi kažete? Pa pričaju da sam pisala o sebi. Aha. Zamislite. Pa kao, ja se bavila profesijom. Pa kad je izašao naredni roman Ljubav doba pričali da sam ja narodnjaka. Pa sad u ovoj zagrljaju princa Tame, ma ne može ona to tako da napišu uverljivo, sigurno je bilo u sekti. Tako da, a meni to se zapravo kompliment, jer znači da je verodostojno napisano. To sam htio da kažem, to treba da bude kompliment. Ma hvala im, da. Znači, nije javna ličnost. Ne, apsolutno anonimna devojka koja je jako kratko zapravo Užicu je boravila neko vreme, školovala se, došla u Beograd, ovdje bila po javnim kućama. A što danas ona radi? Jeste u kontaktu danas sa njom? Ona je u Kelnu, udata je za doktora. Živi jedan normalan život. Apsolutno normalan život, pritom taj doktor zna sve o njoj. A čime se bavila? Čime se bavi danas, je znate? Pre nego što se udala za doktora, bila je frizerka. Dobro, a danas? I bila je u braku sa jednim mladićem iz bivše Jugoslavije, on je Hrvat. Bila u braku sa njim i kad je on nju prevario, on nije znao. On nije znao čime se ona bavi. Čime se ona bavi, ali je zato do iz Novog Pazara, njen Marko koji je odveo u Nemačku, imao njene snimke. Tako da je ucenjivao kada se taj njen prvi muž je imućan i njegova porodica ima neku fabriku u Nemačkoj. I onda je taj izvlačio novac od nje, ucena da bi ćutao, da ne bi otkrio mužu da je ona prostitutka. I ona je jedna plaćala. U jednom trenutku joj je dozlogrdilo i shvatila je da nikada neće izaći iz ucene. Zapravo, to moramo da znamo. Ne smemo na ucenu nikada da pristanemo ni po koju cenu. Jer to je ropstvo do kraja života. I onda ona kupila prostitutku i krenula da ga dalje neće otkrivati. Za one koji nisu pročitali grabljivicu, šta je tu bilo. Jasno. A recite mi, Simonida, da li je čuvena Violeta, da li ste vi prijatelj sa njom? Ne. Niste? Pa ne mogu da kažem da sam prijatelj sa ljudima o kojima pišem. Dobar, poznan. A kako ste joj prišli onda? A pa to je bilo žurka. Bila je žurka davnih godina, dve. I šta ste rekli? E, ženo, ja hoću da pišem o tebi. Pa da, mislim, mi smo onako sele žene i tako počeli pričamo o muškarcima. I onda kad je onda krenula, mi smo zanemele. Te ovaj političar, te ovaj biznismen, te ovo, te ono. Ja sam tada radila u dnevnim novinama i rekla sam, ja mogu da tvoju priču, naravno, neću da ti pominjem ime, stavit ću inicijale samo i to lažne inicijale i slikat ćemo to, ne znam, u kontra svetlo, ono samo siluete od pozadi. Da objavim ja ovu neverovatnu priču. Onda sam ukapirala da je malo dve stranice u novinama i da je bolje da napišem knjigu i tako i bi. Je li istina da je ona spavala sa 480 muškaraca kojih ste nabrojali u knjizi? Ne. Nije? Ne, ja sam To je umetnička sloboda. Ja sam, knjiga počinje tako što nabrajam sva muška imena koja sam našla u crkvenom kalendaru. Nekada je u crkvenim kalendarima su bila muška i ženska sva imena da bi ljudi prosto znali kada daju detetu ime da bi ime bilo pravoslavno. I onda sam tako iz crkvenog kalendara bukvalno prekucala, prepisala sva muška imena. Našla sam i svoje. Da, svi su našli. Svi su našli, da. Kada je vaš otac čitao knjigu? Ja sam imala strah šta će da kaže, ali on je razumeo da je to umetnost, da je to jedan hiperrealizam, da je to naša realnost i da ja kao novinar osjećam potrebu da to zabeležim, da bude kao opomena devojkama koje bi eventualno krenule tim putem da vide šta je prostitucija, da to nije med i mleko, da je to jedno strašno iživljavanje nad tom devojkom.
Tako da je moj otac i majka su to razumeli, moju potrebu da skrećem pažnju. Uopšte moje knjige su uglavnom društveno angažovane i skrećem pažnju na neke velike probleme koji uzimaju maha. Kada ste se posljednji put čuli sa vašom junakinjom? Ne pamtim. 2012. Da. Leti vreme. Eto, 2012. A je li vam je draga ona? Ma, zavolela sam. Kako da ne zavoliš čoveka? Pogotovo što sam ja s njom i u mislima provodila mnogo vremena. A jeste rekli vašim roditeljima ili vašem bratu kako se u stvari zove ta žena? Ne. Niko na ovom svetu ne zna. To nosite sa sobom? Ne. Ja čuvam tajne. Zato mi se ljudi otvaraju. Jer znaju da čuvam tajne. Okej. Okay. Simonida? To je taj ulični kodeks. Jasno. Pričali smo o porocima. Dobro. Pričali smo o svemu. Vi ste imali porok kocku. A, nisam da ste to našli. To sam isto isto. Ne, daj Bože. Kocku ja sam. Dobro, dobro. Izvinite mi, ali to sam ne. Našao kao informaciju. Mislim, popijemo svi u društvu kad je neka zabava, nešto, ali hvala Bogu nisam. Ne, ja savršen pogrešim. Nisam, da, nisam bila. Cigarete. Cigarete i kocka. Cigarete i kocka. Jel ste tada naučili da kažete Simonidi ne? Pa da. Znate šta, mi nismo bili uopšte obučeni, mi kao građani Jugoslavije, mi nismo bili obučeni niti upozoravani da je kocka opasnost. A šta ste igrali, aparate? Prvo je bilo poker aparati, manje veće, koji su bili u svim kafićima tih 90. godine. Mi nismo znali da je to opasno. Jao, što je to Mirinica jedna igra i ona malo veće, manje veće. Ja nisam igrala da bi dobila novac. Ja sam uživala u tom... Adrenalinu nekako. Adrenalin, endorfin, morfin, splet hormona se luči kada je svako deljenje. Zbog toga je jedino gore od kocka. Jer češće dobijate taj flash i tu nagradu, kao da ste uzeli drogu. Svako deljenje je nova doza droge i zato se mnogo teže skida. Koje godine ste rekli Simonidi ne? Pa čekaj, kad sam se ja kockala te godine? Nisam se dugo kockala. Koliko ste se kockali? Jedno 6 mjeseci smo išli i moj tadašnji momak sudija. I brat. I moj brat Vlada, kog sam pokvarila, mlađi. Ma i polakom Šiluka. Svi smo se kockali. I onda kad sam ukapirala da mi ništa drugo ne pričinjava zadovoljstvo, da odrađujem samo obaveze, da nemam želju da odem u diskoteku kao pre toga, da nemam želju da odem u pozorište, da ništa što mi je pričinjavalo zadovoljstvo mi više ne pričinjava zadovoljstvo, nego samo da se kockam, shvatila sam da je to zavisno, stavila prst na čelo, rekla nećeš više majčin sine. I onda je počeo period odolevanja toj žudnji. I 3 mjeseca je trajala strašna žudnja i posle 3 mjeseca je prošlo. A jel uhvatite danas negde sebe da pomislite ili da želite? Ne, čak sam bila pre 2-3 godine u Kanadi na Nijagarinim vodopadima. Pa neka fora, ako te prevozi autobus do kazina, onda ti je džabe prevoz do Nijagarinih vodopada. Pa smo bili u tom autobusu i naravno oni to odvezu u kazino, jer kao to je to. Mislim, besplatnog sira ima samo u Mišolovci. I uglavnom prolazim pored onih aparata, pored ruleta, pored svega i gledam one ljudi i kažem, joj, jadni ovi ljudi. Eto, nije. Iako smo imali voucher, mogla sam ali besplatno sa kockom. Ne, ne. Jasno. Zalečena. Simonida, da li danas ima grabljivice na estradi? Na estradi? Aha. Mislite među pevačima? Mislim na estradi, u javnom životu, u javnom svetu. Među javnim ličnostima. Da li ima žena koja se bave... Da li ima grabljivice konkretno? Pa kako nema. Ima. Je li ih poznajete? Da, pa ne mogu nikada da tvrdim za nekoga, a nisam ni ljubopitljiva da se raspitujem kod naših kolega novinara da li ova ili ona neka tako nešto čujem pa mi bude žao. Žao mi, vjerujem. O nekoj dami baš ima onako lepo mišljenje, a posle čujem da se bavi
da se bavi prodajom svoga tela, pa mi baš bude žao. Rekao ste malo pre da vam se ljudi otvaraju baš iz prostog razloga zato što čuvate tajne, pa tako su vam se i tri pevačice otvorile da su bile svi. Pa, da, davno je to bilo. To je bilo 90-ih. Da. Pa moje sljedeće pitanje kao novinar, koje su to tri pevačice? Zvati još neki vic. Imam pravo da pokušam. Jel' tako? Pa imate. To vam posla. To vam posla. Čekajte, narodno, zabavno. Ma. Ne. Majte, molim vas. Dobro, ali su popularne danas. Živeli, popularne. Popularne su, aha. Dobro, neću da kažete. A recite mi, su vam se javile žene nakon knjige Grabljivica da kažu: dobar dan, Simonida, ja želim da podelim i moje iskustvo sa vama. I dan danas, 16 godina nakon Grabljivice, bar jednom nedeljno preko Instagrama simonida.milojković ili Facebooka Simonida Milojković Official, mi pišu u onim privatnim porukama da imaju strašnu priču za mene, ali ja kažem da, ali ja sam to već napisala. Napišite vi priču o sebi, zato što je pisanje lekovito. Kada tu svoju muku izbacite iz sebe i stavite na papir, bit će i vama lakše, a možda bude i nekome na korist. Jasno. U zagradlju princa Tame. Hvala vam na poklonu. Pročitat ću je. Nemojte noću. Neću. Neću. Zašto? Čitajte dok sija sunce. Dok sija sunce? Vidjet ćete, jezive. Poslušat ću vaš savjet. Istinita, ali prosto da bi se... Ali možda, a možda i skupim hrabrost iz Simonida. Ajte. Možda skupim hrabrost pa pročitam uveče. Ajte. Evo. Da. Pa mi javite ujutru, nemojte noću da me zovete da mi kažete o ti Simonida. Kakve to veze ima, možemo se čujemo i uveče, ajde. Ja ne spavam do kasno. Ja spavam. Da li među javnim ličnostima ima neki princ Tame? Princ Tame je Lucifer, Sotona. To je princ Tame. Dobro. Ima. Ima? Ima. Nažalost, postoje ljudi koji su satanisti i na funkcijama su i na položaju su. I imena, naravno, neću reći ne samo zato što imam kodeks, nego i zbog svoje bezbednosti. Da se plašite? Satanista koji su na položaju. Da. Ne bi baš voljela da završim kao mrlja na pešačkom prelazu. Ok, hvala vam na poklonu. Javit ću utiske. Uf, uzbudljiva tema, uzbudljiva priča, uzbudljivi vi kao ličnost, jako. A vi odličan, informisan i novinar koji ume da izvlači informacije. Hvala vam na tome, ali ja ovdje neću stati. Idemo dalje. Ima dalje. O, može? Ostavljala jeste. A da li je bila ostavljena? Kada to ljubav boli? Kako je kada žena voli? Kako je kada žena predosjeća? Kad donosi važne odluke koje kroje dalji put emocija i jake strasti? Kada nestaje ljubav, Simonida Milojković? Kada nestaje ljubav? Kada nestaje ljubav? Pa to je veoma individualno kada kod koga nestane ljubav. A kada je kod vas nestala ljubav? Ko kaže da je nestala? Hvala. Prvi ljubav i prvi dečko Saša, sa kojim ste bili 10 godina, imali 17, a on 22. Ludo ste se voleli. Jeste, to je stvarno jedan toliko čestit i kvalitetan čovjek, sad je advokat, jedan od najčuvenijih advokata, krivičara. I mnogo mi je značilo da u tim mladim godinama budem sa jednim tako stabilnim, pametnim, ispravnim, moralno ispravnim čovjekom, jer i on je imao ulogu u tome kakva sam danas osoba. Tada sam bila luda klinka koju vetar kapu nosi. Ali kasnije kroz život sam se sećala mnogih njegovih pametnih reči, mnogih njegovih pametnih postupaka i njegovog obraza, njegove časti, i to mi je bila često vodilja kroz život. Kada sam u dilemi, pomislim šta bi rekao Saša. Da li ste imali još nekada takvu vrstu ljubavi? Ne. Niste? Ne. Saša je stvarno na posebnom mjestu u mom životu. Ipak je to 10 godina. Jel ga sretnete danas? A bili smo, sad smo prijatelji. Sad ste prijatelji? Da, sretnemo se nekada, popijemo i kaficu i ispričamo se. Jel proradi emocije?
Se nešto desi ono, znate, u stomaku? Ne, baš ga gledam kao dobrog, starog prijatelja. Ono, jednu divnu uspomenu. Ratnog druga. Simonida, punite 29 godina i želite da stanete na ludi kamen, ali tog čovjeka ne poznajete dovoljno dobro. Da. Je li tako? Da, tu sam ispala malograđanka. Ponašala sam se kao malograđanka. Uhvatila me panika što imam 29 godina, a nisam udata. A u stvari sa Sašom sam raskinula kad sam imala 27 i stvarno je bio potreban jedan period adaptacije nakon 10 godina, od 17. do 27. s jednim čovekom. Pa sad će neko reći, Simonida, što niste sačekali još 2 godine? Tako sam se ja tu na brzaka udala i taj brak nije valjao i ne mogu da kažem ni da je taj čovjek loš, ali stvarno smo bili dva sveta. 7 godina ste bili u braku. Jeste, ali to baš nekako onako... Simonida, recite mi, ste voljeli tog čovjeka? Pa možda i jesam. Možda i jeste. Pa sigurno jesam. Sigurno ja sam čim sam bila sa njim u braku. Mislim, nisam se udala iz koristi ili iz nečega. A zašto onda razmišljate kada vas pitam? Udala, pa zato što je bio ružan kraj. Pa na kraju je ta ljubav nestala. Pa onda pokušavam da se setim da li sam ga u početku voljela. Ja sam, evo sad kad razmislim, kad se setim početka. Jer uvijek se setim onog ružnog kraja, znate. To je svima, nije samo kod vas. Da. Kad se setim lepog početka, da, voljela sam ga. Da, kako ne. A on vas? Pa tako, naravno. Ali bili smo dva sveta. Ne mogu ni da kažem da je to bila ljubav. To je pre bila možda neka zaljubljenost koja kad je prošla više nije bilo ničega. A je bila strast? Ne naročita. A čime se bavio vaš bivši muž? Čime se bavio? Znate šta? Moj bivši muž ima novu porodicu. Dobro. Ima ženu i 2 dece. I nije lepo. Da govorimo o tome. Da govorimo o njemu. Ja mu stvarno želim svu sreću. Oduševila sam se kad sam čula da je dobio blizance i da ima jako lepu, finu ženu. Lepu i tako da stvarno želim svu sreću. Ne bi bilo lepo s moje strane i ne bi bilo fair da sada se iznosi neki prljavi veš. A to je bilo mnogo, mnogo, mnogo davno. Ja sam se 2008. razvela. To je bilo. Ali čekajte, moram da vas pitam nešto. Prosto, ja ću vas pitati, pa ako želite, vi odgovorite. A ovo može da bude i dobra poruka za neke žene koje vas gledaju. Vi ste se borili za potomstvo. Jeste, da. Nismo mogli da imamo decu, bili smo nešto... Nešto, nismo bili kompatibilni, pa smo išli na 2 vantelesne oplodnje, obe su bile bezuspešne i tako kad je bila 2. vantelesna oplodnja imala sam 36 godina i već je nekako, i tad smo se razveli zbog preljube, eto. Nekako je već bilo jasno sa 26 godina da ću ja ostati bez dece i to se teško prihvati. Teško čovjek prihvatio, em se razvodiš, em 2. vantelesna nije uspela i teško se prihvati to da nećeš moći da imaš decu. Kako ste prihvatili vi to? Bilo je teško. U početku sam imala depresiju, pravu kliničku depresiju. Lečila sam se kao psihijatra. Zato što usled tih hormona, mnogo se hormona prima kada je čovjek ide na vantelesnu oplodnju. I onda ta depresija bude hormonska kao kod postporođajne depresije. Nije neki strašan događaj i okidač, nego su prosto hormoni poludeli. I ta neka žlezda koja luči hormon sreće prestala je da radi. Pa teško je bilo, ali sam odmah otišla u dom zdravlja, odmah kao psihijatra, dobila neki antidepresiv da pijem. Pila jedno 6 mjeseci, bila na bolovanju, lečila se, baš u depresiji. Depresija je bolest koja uzima maha. Moraju ljudi da znaju da kad osete simptome, to nije tuga. Depresija je očaj, depresija je potpuno beznađe. Depresija je strašno jedno stanje koje se teško podnosi zbog toga
je veliki broj smrtnosti kod depresije. Zapravo ljudi dižu ruku sami na sebe jer ne mogu da podnesu taj užas koji izaziva depresija. Je se dešavalo to kod vas? Hvala Bogu, ne. Sad baš pošto se bavim prevencijom bolesti zavisnosti pa sarađujem sa psihijatrima, psiholozima i onda im ispričam to svoje iskustvo koje je bilo 2008. godine i oni kad me pitaju koji si lek pila, ja kažem pa ti si imala blagu depresiju. A ja razmišljam kako li izgleda ja, kako je ono bila blaga. Simonida, a recite mi, vi ste se pomirili sa tom istinom da se nećete ostvariti kao majka. Da. E sad mi recite, da li su bili trenuci nekada uveče kad ste sami, kada ste sa prijateljima, a i kad ste sami, to me više zanima, kada razmišljate na tu temu i da li ste se pitali nekad zašto baš ja nisam, zašto baš ja neću biti, zašto ja neću dobiti ulogu majke? U početku sam se mnogo pitala i mnogo sam plakala i mislim da su mi zbog toga presušile suze jer sam isplakala sav kanister suza koji je dat čoveku da ima u životu, da rasporedi na sve etape. Ja sam tada, pa sigurno postoji negde neko jezerce od tih mojih suza, ali budući da sam vernik, onda sam razmišljala ovako. Bog mi nije dao dete za moje dobro, jer ne donese svako dete roditeljima sreću i radost. Naprotiv, mnoga deca svoje roditelje zaviju crno ili postane narkoman, ili postane razbojnik, kriminalac, ili postane prostitutka. Ali tako ste razmišljali posle saznanja da nećete biti roditelj? Pa posle jedno šest meseci dok sam se ja dobro isplakala. Mislim, ne možeš da se utešiš preko noći. Ipak je to jedna životna stvar i jedan gubitak, jedno nemanje koje te obeleži do kraja života. Ali hvala Bogu da sam pobožna. Ja sam sa takvom nekako čak i radošću to prihvatila. Pa da, meni Bog nije dao dete jer bi to dete mene unesrećilo. Možda bi bilo teško bolesno. Možda bi sa 5 godina istrčalo na ulicu pa bi ga zgazila kola. Pa zar nije onda bolje ovako? I onda su tako pomislila da je Bog dao neki drugi zadatak meni. Možda da upozoravam svu decu na opasnosti koje prete. I prostitucija, i trgovina ljudima, i bolesti, zavisnosti, i sekte, i već čime se bavim u svojim romanima i držim predavanja po kulturnim centrima širom Srbije i Crne Gore i Bosne i Hercegovine. Tako da, našla sam smisao da pomažem svoj drugoj deci. Da, jasno. I tinejdžerima, naravno, mladim ljudima. Apel je uvek dobrodošao. A recite mi, kada ste plakali, kada ste lili to suze i pravili negde to jezerce vašeg suza, ko je brisao suze Simonidi? Niko, ja sam kao mačka. Mačka kad se razboli, ona se zavuča negde, sakrije se i dok ne odboluje, ne izlazi u svet među ljude. A gde su bili ti ljudi koji bi mogli da vam brišu suze? Znate šta, čovjek koji je u depresiji, njemu drugi ljudi smetaju. Su vama smetali? Mislim, to je prosto simptom depresije. Jedan od simptoma depresije, da ne možeš da trpiš nikoga, da ne možeš da trpiš sebe, da samo želiš da te nema. Da. A ste razmišljali nekada da usvojite dete? Nisam imala priliku jer se nakon prvog braka više nisam udavala. Da sam se udala, verovatno bih. Tada zakon, ne znam kako je danas, ne znam kakav je danas zakon, ali tada je bio zakon da ne može osoba koja nije u braku i koja je sama da usvoji dete. Imam jednu jako zanimljivu priču. Vašu ličnu? Ne, vašu. A ja rekao je malo o vama, dosta smo o meni, dosadi smo i Bogu i narodu. Simonida, ne znam da li ste to pričali negde, zaista ne znam, ali sam zaista se potrudio da spremim sve što znam o vama. Vi se razvodite, spremate ručak i pravite jedan surprise za sve prisutne. Ah.
Hoćete da mi ispričate ili hoćete Ma, da... Ma hoću, naravno, mislim. Ajme sad uputim gledalce. Simonida se razvodi i treba da saopšti najbližima. Pa moramo da uputimo malo korak ranije. Kad sam išla na drugu vantelesnu oplodnju, posumnjala sam prvi put u životu da me suprug vara. Jer je ovako došlo do nekih naglih promjena u ponašanju i to naši gledalci koji su bili suočeni sa preljubom svog partnera, znaju o čemu pričam, to se prosto vidi iz aviona. Šta ste videli? Ovo isto kao poruka. Šta ste videli? Pa, znate, to mi je uvijek smešno. Pokojna Gaga, žena Bore Đorđevića prva, je davala izjavu za novine kako je provalila da je Bora vara. Kaže, počeo se kupa svaki dan. I nosi telefon u toalet. Pa to, i dva telefona, oba isključena i nemate i odjedno mirišeš što samo kupuješ, pirlitaš se i tako, dobro, to su sve. I onako grub, naravno, prema osobi sa kojom je u braku jer mu je srce na drugoj strani, naravno. I ja sad vidim kako stvari stoje i kažem, ja skuvam kafu njemu, skafu meni i kažem, slušaj, ja vidim da ti mene varaš. Ajde da se mi lepo razvedemo. Ako je to neka prolazna avantura, onda sad odmah pozovi da ja čujem i kaži izvini što sam te dovodio u zabludu, ja volim svoju ženu i zbogom. Pa da mi sednemo da razgovaramo, da vidimo kako je došlo do toga da naš brak toliko strašno propadne da ti nađeš drugu osobu. Hteli ste da tražite koren problema? Da, i nisam bežala ni od svoje odgovornosti, jer sam jako puno radila. Radila sam kao novinar u redakciji nekad i 12 sati dnevno. Pa izašla grabljivica, pa ujutru po televizijama jutarnji programi, pa uveče po televizijama razne emisije. Zaista je to bio jedan period mog života kada sam dolazila u kuću kao u hotel. Ne bežim od toga da i sam i sama odgovorna. E, onda sam rekla, a ukoliko nju voliš, ukoliko je to žena tvog života, tvoj izbor, daj, brate mili, da se razvedemo, ali na lep način, da ne povredimo ni tvoje roditelje, ni moje roditelje, da se lepo dogovorimo. Civilizovano. Civilizovano. Međutim, on je oba puta bio veoma grub i rekao je, ti si luda, ti tripuješ, ti si paranoična. Znajući kakva je situacija, ja sam otišla kod privatnih detektiva, odnela njegovu sliku, dala podatke, za 7 dana dobila dokumentaciju. Šta ste dobili? Pa da me vara, da, sa nekom ženom koja je tu nešto, drugarica naših kumova s njegove strane koje su nas venčali. Fotografije ste dobili? I izveštaje, i fotografije, i videosnimke, sve da. I onda sam, ja sam to morala da uradim jer zaista meni niko ne bi verao da on mene vara. On bi ubedio sve ljude da sam ja luda. Znate, ono kad neko je vešt govornik, da kaže manipulator. Manipulator. Da. I umnožila, ja to sakrila fascikle, pozvala naše porodice na ručak. Koga ste pozvali? Njegovu mamu i brata. Tata mu nije živ. Mamu i brata i mog oca i moju majku. I na ručak, sutra idemo na more, aj sad kao da ručamo, da se pozdravimo. I oni... sve lepo, Simonida, ali tako? Ma da, ja sećam se neku jagnjetinu ispod sača spremala, ona miriše divota i jede. Rekli su mi, što nas bre ne pusti, bar da jedemo pa da nam posle kažeš. I seli tako oni ljudi, ja poslužila piće i kažem, gospodo, ja sam vas pozvala da vam kažem da se razvodim. Oni su u šoku. Što se razvodiš? Zato što me muž vara. I sad, ne pominjem ništa, samo pričam ono na osnovu čega sam posumnjala. Tipa, počeo se kupa svaki dan i te fore, ima dva telefona, oba isključene i to. Međutim, on je ubedljiviji od mene. I počeo njih da okreće i da ih pridobija na svoju vodenicu, znaš, i vidi on da je on pobedio. I onako sam uvereno, to traje jedno sat, dva. To ubeđivanje, ja jednu, on tri. Vidim ja da sam stvarno morala da uzmem detektive, da imam korpus delikti, jer ne bi mogla da ubedim svoju porodicu. I tako sam jedne tradicionalne patrijarhalne kuće da se nikad niko nije razveo. A imali ste i strah roditeljima da kažete? Pa nisam imala strah da im kažem, nego da im dokažem. Da im dokažem. Da li ću uspjeti da im dokažem da nisam luda, nego da je to stvarno tako. Došla voda do poda i... I kaže on meni, već ono svi su mu poverovali, samo je moj tati ćutao.
Tata zna da ja ne pravim cirkus. Da ja ako nešto kažem, to je provereno 100%. Tako. Samo on ću to. E, kaže on meni, taj moj bivši muž. Dobro bre, jel ti imaš neki dokaz da ja tebe varam? Ili si pozvala ove ljude ovdje da bi se sadistički iživljavala nad njima? Sad ja ustajem da odem po fasciklu u drugu sobu, prolazim pored njega i kažem, osim što si ne čovek, mnogo si glup. Naravno da imam dokaz. I uzmem one fascikle, ako svakome dam u ruku, naravno tu već prestaje svaka priča, on je raskrinkan potpuno, a nije, mislim, nije moralo da dođe do toga. Lepo sam mu nudila rešenje. Ili da vidimo da spasavamo brak, ili ako je to žena tvog života, da se razvedemo ko ljudi, pa idi čoveče, budi sa onim sa kim si srećan. Mislim, on se zaljubio. Mogla sam ja da se zaljubim. Čovek nikada ne može da bude siguran da mu se neće tako nešto desiti. Simonida, da li je vaš bivši suprug danas u braku sa tom ženom sa kojom ne, se prevario? Ne. I to je nešto interesantno, to kažu psiholozi i istina je. Videla sam i po nekim svojim prijateljima. Kada pukne brak, puca i paralelna veza. Je li sve puklo tada? Pa jeste, on je zapravo hteo da se mi pomirimo. Jedno 6 mjeseci je dolazio na vrata, donosio cveće, bombonjere. Ali vama se slatko nije jelo. Ma. Ne, ja. Se sjećate mog pitanja sa početka emisije? Aha. Kada ljubav prestaje? Pa kad je tako nešto, mislim... Jel tada, kada, hoću samo da ponovim pitanje. Pa kada druga žena dodirne mog muškarca, neka ga zadrži, jer ja ga poslije toga više neću želeti. Jel tada ljubav prestala? Pa prestala, naravno, istog časa. Jeste danas zaljubljeni? Pa jesu. Jeste? Mm. Jeste u vezi? Jesu. Jeste. Koliko dugo traje vaša veza? 2 godine. Jeste zadovoljni, srećni? Hvala Bogu, sve je fantastično. Voljeni, maženi, paženi? Da. Da. Je li neko sa javne scene? Pa ne baš. Ne baš, ali ima dodira. Je li tako? Ta osoba ne želi da ja pričam o njemu po televizijama, tako da ću poštovati njegovo mišljenje. A jel ste voljeni onako iz srca? Pa recimo piše mi pesme, to mi se posebno sviđa. Da. Zanimljivo. A vi? Izuzetan dar za pisanje pesama i piše mi pesme. A vi, čime ga vi osvajate? E, pa to ne znam. Morat ću njega da pitam. Morat ćete njega da pitam. Jednog dana. Mm. Za kraj ću vas pitati, da li biste zaista ponovo gazili po autoputevima, magistralama, neosvetljenim, kaljavim ulicama? Da. Zato što je svaki taj i Ćorsokak i ta Blatnjeva ulica i to sve me dovelo do ovog autoputa kojim danas vozim, a koji mi se mnogo dopada. Sviđa mi se moj život danas i zahvalna sam Bogu što tako lepo živim. Zadovoljna sam, radim posao koji obožavam. Jeste srećni? Izuzetno. Simonida, pretres za vas je završen. Hvala vam što ste sedeli preko puta mene. Hvala vam što ste bili iskreni i hvala što ste po prvi put neke stvari iz vašeg privatnog života, iz vaša 4 zida podelili baš sa našim gledaocima i sa mnom, i to u mojoj emisiji. E, sad menjamo mesta, pa ja vas propitujem. Ali to bi moglo kada bi imali još vremena. Sljedeći put menjamo mesta. Veliko vam hvala što ste bili moj gost. Pa hvala vama što ste tako dobro informisani. O nekim stvarima nerado pričam, ali prosto ne mogu da budem ni tako nepristojna da kad me kolega novinar pita da prećutim, jer sam i sama bila, iz dana sam novinar i živim od toga i ne mogu da uskratim kolegi informaciju, jer sam i sama jurila i trčala za informacijama i uvek su me nervirali oni sagovornici što ti ne daju meso na sto, ono štof, znaš, da ti daju. Nego sve nešto okolo, naokolo, jao što sam fina, jao što sve sam fina. Sve vas razumem, sve vas razumem. Potrudio sam se. Halal vam vera, skidam kapu. Hvala veliko. Poštovani gledalci, hvala vama što ste bili uz emisiju Pretres. Ostanite dalje na najboljoj Hype televiziji. Nemojte menjati kanal. A za kraj reći ću vam samo jedno. Ili trenutak odredi čoveka,
ili čovjek odredi trenutak. Doviđenja.